Dobar dan, evo da vam se javi malo je hladno vreme, ali prirodno je, dakle jesen i to je okej. Ajde ovako, znači bio je neki komentar vezan za neke poslednje klipove koje sam snimao, u smislu da je čovjek rekao nije to baš tako urgentno, rešavanje problema sa kockanjem, imamo mi to vremena da rešimo i kao čini mi se da nas ti plašiš nešto. Znači, ajde da tu budemo potpuno precizni, ne pada mi na pamet da vas ja plašim. Ako vas kocka nije uplašila do sada, ako vam nije izvesnu dozu straha donelo to kroz što ste prolazili do sada, ne pada mi na pamet. Mislim, ne razumem šta, ja ću kao da vas plašim, pa ćete onda vi da dođete zato što ste uplašeni da rešavate problem. Ne, znači pogrešna je logika, apsolutno. Hoću da vam kažem zašto je opasno. Opasno je iz sledećeg razloga. Pre 10 godina je kocka bila izuzetno pogubna, dakle, za ljude. Poslednjih 10 godina jednostavno mnogo je dominantnija i mnogo je jača kampanja koja je upućena, dakle, ka svim građanima, dakle, i ta industrija je mnogo moćnija i mnogo jača nego što je bila pre 10 godina. Dakle, ja se bavim problemom patološkog kockanja negde 18-19 godina. 15 godina je kako radim. Dakle, 15 godina radimo od 2005. Evo sad je 2020. Ali negde od 2002. kad sam počeo da se bavim i da vidim šta se to da učim, jednostavno da imam znanje koje danas mogu da prenosim, dakle, vama. Sada, sa druge strane, veliki broj vas se javlja i kažu bravo deki, super, svaka čast, odlično, meni pomažu ovi videoklipovi, evo 76 dana ne kockam, evo 4 meseca, 5 meseci i tako dalje. Jako je važno da znate, ovi klipovi su isključivo da se vi motivišete i jednostavno da shvatite da li ste na pravom putu ili na pogrešnom putu i da li želite da menjate taj put, dakle da se kockate i dalje, da li želite da prestanete sa kockanjem. Ove informacije koje vam ja dajem u ovim videoklipovima su informacije, dakle, negde otprilike do 5% onoga što ja znam o problemu patološkog kockanja. Sad zamislite, ako vam to pomaže negde sa 5%, koliko bi vam pomoglo, znači da imate 100% ili 70%, dakle znanja koje mogu da vam prenesem, konkretne stvari, šta da radite kako bi prestali sa kockanjem. Naravno, ako vama ovo radi, pomaže, super, ja sam srećan zbog toga, potpuno zadovoljan, ali gledajte to dugoročno. Dakle, da li vam rešava problem kao što rešava kad popijete lek protiv bolova pa vam bol prestane, ili da bazno rešite, dakle, uzrok zbog koga dolazi do određenog bola. Eto, to je to, znači htio bih da vas pozdravim ovom prilikom, to su moji, da kažem, negde osvrti, otprilike komentarišite klipove ove sve, možete da se složite, da se ne složite, dakle, sa mnom, iznesite svoje neke utiske, svoja zapažanja, dakle, zapratite kanal i naravno da edukacija je na akciji do 20. novembra, mislim da su mi tako rekli, imate mogućnost, dakle, da je nabavite, svi koji su nabavili su zaista zadovoljni sa njom, govorimo, ona pomaže onim ljudima koji su u početnoj fazi, ukoliko ste duboko u problemu, ne može da vam pomogne zato što nema dovoljnu količinu informacije koje su vama potrebne da bi vi prestali sa kockanjem. Mogu ovako samo da vam kažem još par stvari, a to je, vodite računa ovo kad sam vam rekao da su stvari opasne, iz prostog razloga, zato što je kocka ušla u vaše domove. Vi više ne morate da idete u kazina. Znači, to da znaju i roditelji, kao što znate i vi koji jednostavno kockate i koji ste imali problem sa kockanjem. Znači, kocka je ušla u vaše domove.
Vi možete sa telefona, sa telefonom, sa računarom, dakle kako god da uzmete i da uđete u bilo koji kazino, dakle na svetu, ove naše, dakle priređivači igara na sreću i da igrate šta god hoćete, rulet, aparate, da se kladite uživo, kako god hoćete, sve možete da uradite iz vašeg doma. I tu je veliki, znači, pritisak. Vi čim otvorite oči, tu vam je telefon, znači tu vam je kazino. Jer sad razumete, dragi roditelji, zašto je to opasno. Znači, čim otvorite oči, tu vam je računar, odmah se, znači, ukonektujete za minut vremena. Tu vam je sve, znači sve u kući. Ako vam je, da kažem, to zlo u kući i ta opasnost, upravo u kući može da vam bude i edukacija. Da li to video edukacija ili vam treba online, dakle, edukacija gde možete putem Vibera, putem Skype-a da prođete čitav naš program, kao što na kraju krajeva radimo i sa ljudima širom sveta i pozdravljamo ovom prilikom naše prijatelje iz Australije, Amerike, širom Evrope, ne znam sad iz kojih zemalja su trenutno ljudi koji su u programu, ali znači veliki, veliki pozdrav za sve vas. Evo, pozdravljam vas. Ja, Dejan Stanković, ekspert za kockanje.